Se bili iznenađujući, jel su prvu priliku su videli neku letelicu bespitu. A ono što je takođe... Gospodine Kralje, zanimljivo da se nama uvek ovako... Znate šta, ja ne znam stvarno, to su neke stvari koje ja ne mogu da komentarišem. Da je bila provokacija, jeste bila provokacija. Pazite, mnogo je naroda ovde došao. Pa daj bre!